Sajam profesionalne orijentacije i ovog proleća je održan u Nišu sa ciljem da pruži dodatne informacije budućim srednjoškolcima. Učestvovala je 21 škola sa teritorije grada Niša i opština Aleksinac. Sajam je bio prilika da onima koji još nisu odlučili pomogne u izboru srednje škole. Većina osnovaca je već odlučila gde će nakon male mature. Gimnaziju ću, ili Boru ili 9. maj. Pa ne znam, možda za ekonomsku školu, ne znam, možda računovodstvo, ne znam. Pa ja sam razmišljala što hoću da se bavim u budućnosti i onda sam tako i donala odluku za gimnaziju. Najbolju preporuku neodlučnima na sajmu su pružili njihovi stariji drugari, gimnazijalci i učenici srednjih škola. Smatram da je Stevan Sremac najbolja gimnazija u Nišu i ona ove godine nudi upis od 6 odeljenja, 2 specijalna filološko i bilingualno, 2 smera jezičkog i 2 smera matematičkog odeljenja. Učenici koji pišu specijalno odeljenje imaju mogućnost da rade sa lektorima iz Francuske i Nemačke. Takođe, dobro je opremljena i za prirodne nauke. Imamo hemijski kabinet, imamo specijalni informatički kabinet, gde učenici mogu da dobiju sveobuhvatno obrazovanje. Gimnazija Svetozar Marković je, po mom mišljenju i po mišljenju mnogih u ovom gradu, najuspešnija gimnazija u Nišu. Osim mesta sa olimpijada, takmičenja kako u zemlji, tako i u inostranstvu, predstava, muzičkih nastupa, imamo divne profesore koji savršeno sarađuju sa decom, znanje koje prenose i vaspitanje na nas su ogromnih razmera i naši učenici su kroz srednju školu, osim što se spremaju za dalje studije, uče određene radne navike, iskustva, vaspitanje i kasnije budu jedni od najuspešnijih građana ove zemlje, nadam se. Imamo ovako više razloga. Prvi od njih jer je škola veoma bezbedna, znači obezbeđena je kamerama koje snimaju svaki deo škole. Imamo dosta zanimljivih smerova, neki se vezuju za današnju tehnologiju, razvoj, neki za automobile, znači sve što zanima deca oko elektronike i tako tih stvari. Takođe, Mija Stanimirović učestvuje u raznim projektima, recimo ja sam deo projekta Tvoje ideje, tvoje inicijative koji se bavi o bezbednosti u saobraćaju. Takođe, imaće raznih iskustva kao ja, bit će uključeni u radu sa saobraćajnom policijom i tako. Veliko interesovanje osnovaca na sajmu profesionalne orijentacije bilo je za gimnaziju 9. maj, čiji direktor Nebojša Lekić kaže da su đaci koji ove godine završavaju osnovno obrazovanje prva generacija koja će polagati opštu maturu. Puno osnovaca i njihovih roditelja, boga mi i nastavnika, ne zna da će ovo upravo 8. razred biti prva generacija koja će 2020. polagati opštu maturu. Razlika među opšte i stručne mature je velika. Opšta matura, naime, iz gimnazija daje direktnu prohodnost za osnovne akademske studije, znači državni fakultet. Drugo su strukovne studije, drugo su osnovne akademske. Doduše, to je trebalo da bude i 2017. ali iz nekog razloga naša vlada, naše ministarstvo je to pomerilo za 2020. Mi smo gimnazija opštih smera, opštih tipa, kao što je već inače poznato, i dajemo široku prohodnost za sve fakultete. Znači, nemamo uže specijalnosti društvene ili prirodno-matematičke, upravo smerove, upravo je to za onu decu i za one roditelje koji još uvek nisu odlučili i ne znaju šta su im u stvari afiniteti, da li više društveni predmet ili prirodno-matematički. Znači, toplo preporučujem da dobro razmisle, imaju još nešto vremena, ali u svakom slučaju da odaberu školu koja će im omogućiti dalju prohodnost. Iako Niš ima više od 35.000 nezaposlenih, neka zanimanja su hronično deficitarna, a dolaskom stranih kompanija u naš grad menja se preporuka koje škole osmaci treba da upišu. Kada je u pitanju tržište radne snage Niša, kada govorimo o srednjoškolskom obrazovanju, sve što je vezano za autoindustriju i za tekstilnu industriju, s obzirom da imamo velike kompanije ovde u Nišu, što se tiče visokoškolskih zanimanja, imamo potrebe nedostatak kadrova kada su u pitanju profesori matematike, profesori nemačkog jezika, farmaceuti i sve što je vezano za IT sektor. Karijera ne počinje početkom rada, karijera počinje izborom škole i ovo je veoma bitno za mlade ljude da
se opredele za zanimanje koje njima odgovara s jedne strane, a s druge strane i zanimanje koje ima perspektivu u narednom periodu da brže i lakše dođe do posla. Višegodišnja statistika pokazuje da je najlakše zaposliti se u IT sektoru.